Janjo, požuri sa spremanjem, idemo, sine. Mama, je li ovo? Jeste, sine. Idemo malo do knez Mihajlove da prošetamo. I u zološki vrt, obiću sam Janje. Svratit ćemo usput i do onog našeg brdašceta, gde Janje i ja puštamo za Nevenu pismu. Dobro. I vodim te na ručak posle. Ali majka da plati. E, jest, ali samo svoje majke. I za vola. Čekaj da vidim ko je ovo sam. Dobar dan. Dobar dan, mogu da uđem? Pa izvolite, mi se spremamo upravo, ali... Da. Ko je to? Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Mirela Janković. Veliborka. Drago mi je, Veliborka. Ja sam socijalna radnica iz Centra za socijalni rad. A mi pošli. Pa morat ćete malo da odgodite, jer vi i ja imamo da obavimo jedan važan razgovor. Da, da, da. Pa pričekat ću ja. Ajde, majka, molim te. Izvolite, izvolite, sedite. Hvala. Nažalost, nećemo moći više da razgovaramo ovako dugo. Pa što, kupio sam 20 aparata. Pa znam, ali ja sam već dobila ribanje od šefa zbog dugih razgovora. Dobro, ajde onda ovako. Dajte vi meni vaš broj telefona, a ja ću vam moj. Jeste tu? Da, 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 tu sam, nego... Nisam sigurna da će... To baš biti u redu. Naravno da je u redu. Pa čekajte, ja sam u stvari vama ostavio moj broj telefona kad sam napravio poručbinu. Da, da, imam, ali vi ste mušterija. Pa jesam. A lepo nam je kad razgovaramo, jel da? Evo zapišite 064-34-34-587. Da, hvala vam puno na interesovanju. Pogledajte i našu ponudu na internet stranici. Da, tu možete saznati sve o popustima i tu vas čekaju brošure. Prijetno. Miona. Napred, Miona. Ajmo. Gospodine, meni je stvarno žao što smo morali da pomerimo vaš izlet, ali... Verujte mi, ovo ne može više da čeka. Veliborka Dugošija, je li vam to majka? Da, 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 majka moja. Baš sinoć je došla ovde. A što, izvinite? Je li vama jasno da sam ja ovde došla po prijavi? Ne, kakvoj prijavi? Anonimnoj. Neko vas je prijavio da zbog roditeljske nebrige maloletno dete je u opasnosti. Anonimne prijave zbog... Tačno. Zbog nebrige? Da. Molim vas, gospođo, vi verujete u tako nešto? Ja nisam ovde da verujem, niti da ne verujem. Već da ispitam u kakvim okolnostima dete živi. Čekajte, molim vas, pa to znači da ja sada anonimno mogu da prijavim bilo koga i vi morate da izađete? Kada su deca u pitanju, anonimne prijave se tretiraju kao i sve ostale, ako niste znali. Imam par pitanja za vas. Ja vas molim. Prvo pitanje je zašto niste prijavili da je opasan pauk nestao? Jo, dokle više sa tim paukom, ja ne mogu da verujem. Aman ljudi, ja sam bio u policiji zbog tog pauka, gospođo, dao sam tamo izjavu, nema više šta da kažem. Uostalom, taj pauk je nađen, vraćen je u terarijum, potpuno je bezopasan, naročito za decu, verujte. Jeste, da, ja sam tu da to procenim, izvinite. A šta vi tu sad pišete, izvinite? Pa pišem da niste postupili u skladu sa propisima kada je pauk nestao. Eto to. Ma dajte, molim vas, gospođo... Ja vas molim da me pustite da radim svoj posao. I nemojte stalno da me prekidate. Tako ćemo i brže i lakše da završimo, verujte mi. U redu, izvinite. Hvala vam. Molim vas, poslužite se čajem. Nemojte to, molim vas. Ne, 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 to je za kuće. Hrana za horasi. Gospode Bože. O, gospode Bože. Ste gladni? Ne. Lolo? Ćao, Lolo. Pa ti si Gorice. Ajde, nisi ti toliko stara, baš da ne čuješ. Ne, nego te nisam prepoznala. A ti ne vidiš?
Ma vidim, Gorice, nego si se ti promenila, nekako si propala drugačije. Tačno, hvala ti, jeste, brzo sam vratila liniju. Da. E pa ništa, sad kad smo se već srele, molim te, kaži Marko, a pokupi Miju večera sa rođendana. Neće moći. A što neće moći? Bole ga leđa. Od čega? Od nerada? Vidi, Lola, moj Marko nije samo glumac. On je i električar. Da, radi sa strane jer štedimo za novu kuću. Gorice, vidi da ti kažem, poznavajući Marka iz mog iskustva, on je sposoban da zaradi, a sa strane samo tebe. I ništa više. Što je mnogo bolje nego dok je bio s tobom. Ti si mu nekako bila kao plata u pozorištu. Nikakva. A da te pitam, jesam ja onda to sanjala ili on meni stvarno uturi u ruke 200 evra? 200 evra? Uturi u ruke? Aha. Gorice, pa ta informacija je za mene neprocenjiva. Za tebe. Hvala ti puno. Da, da, ništa. Vidimo se. Da, vidimo se. Bože, ova žena skroz poludela. Jel vidiš, kad tvoj otac ne bira s kim se ženi i s kim pravi decu? Ja, eto, uznemirila mi te. A ko ste vi? Ja sam Mirela i došla sam da malo popričam sa tobom. A što? Pa eto, došla sam da vidim kako ti je ovde, jel ti lepo, jel ti se sviđa? Hm? Da. A reci mi, Anja, onaj pas tamo u sobi, jel ono tvoj pas? Da, to je Horacije i on je najbolji. Dobro, vidim baš mnogo voli životinje, tu su kuce, mace, zeke. Dobro, a kaži mi, jel te tata pušta da mu pomažeš kad leči kuce i maci ili ti kaže, idi Anjo, skloni se u sobu, nemoj da mi smetaš? Mene tata pusti i tako me ogrebala ljuta maca i ujela ptica. Nemoj da pričaš. Aha, dobro. A imaš i pauka, čujem. Jelisaveta je super. Ja joj pričam priču i smejemo se. A, Jelisaveta je tvoja drugarica, divno. Te pauk. Pauk. I tebe tata pušta da ti pričaš sa paukom. Moj tata je najbolji. Jeste. Divno. Osetila sam ja da nešto miriše. To su kolači po bakinom receptu. E, tetka, je li ti rekla mama nešto za juče? Šta? Tetka, šta je rekla? Ko šta je rekla? Tetka, da ne znam da si udata, pomislila bih da si se malo zaljubila. Šta je rekla za Sretena? Ivo, ne, ja smem da ti kažem. Tetka, molim te, reci mi, ćutaću, obećavam. A šta radiš ti sa tim noktima? Na šta ti to liči? Tetka, to je sad moderno. E, Ivo, mnogo je ljuta i baš si je razočarala. I moram da ti kažem da je zapravo u pravu. Ne možeš, Ivo, tako da ne ideš u školu i da čak ni ne pokušaš da sakriješ Sretena. Ali, tetka, nije bilo tako. Slušaj, Ivo, ja sam bila tvojih godina i vrlo su mi se slične stvari izdešavale, ali zato mi i poslušaj, život je pred tobom. Znam, ali ja njega volim, a i on voli mene. Ajde. Misliš, pametnija sam kad ćutim i jedem. Šta je sad? Tetka, ovo je slano. Nemoguće. Slano. Moguće je. Moguće je. Znaš koga sam srela malo pre? Onu seljančaru Goricu. Znaš što je radila? Hvalila mi se koliko njen muž ima platu. Jao, jao kad dođe večeras. Jao, pa polomiću ga, legija stranaca mu neće pomoći. Ej, ej, ja se grčim mesecima, skupljam pare, istekao mi rok šminke, maskara mi je istekla, ispašće mi oči, a on, gospodin, ne da, stiso se, krade od dece, neverovatno, jao, kršiću, jao, kršiću. Zar ovo ne treba da bude slatko? Skršiću te, kršiću! Joj, jadan tata. Jajan. Da, razumem. Razumem. S
samo nisi mi rekla kako se osjećaš vezano za čitavu tu situaciju. O, dobar dan, Ružo. Dobar dan. Samo neka žena koju sam poznavala. Dobro si rekla, poznavala, zato što se ja ne javljam nekome ko se raduje tuđoj muci. Pitajte vašu drugaricu, vrsnog lekara, spasitelja posrnulih duša. Kako se hvata muškarac koji je labilan? Jer ona najbolje zna kako da uranjeno srce zabije nož. Dobro, šta vam je? Meni? Zašto se tako ponašate? Kako? Šta vam je to na glavi? Šubara. Kako se osjećate? Odlično. Hoćete da zakažem? O, nije li to inspektor Radić? Ste dobro, jasno? Dobro sam, otkud vi ovde? Pa ako si i njega obrlatila, stvarno svaka čast. Pa da moram da ti kažem kao iskusnija žena, njemu nisu sve daske na broju. Znam ja to. Gospođo, vreme je da nestanete u vidu Lastinog repa. A što, da nećeš možda da me uhapsiš? Tako, ne morate to da radite, stvarno. Moram. Ne može tako samo da razgovaram. Ma ja mogu šta hoću. A ti ako imaš problem s tim, izvoli, privedi me. A ja ti obećavam nezaboravan provod. Pa da me ludog poslavate. Nisam znao da se poznajete. Verujte da ni meni nije drago. Čuvajte se. Hoću. Hvala vam. Dijete. Leno, isti čas, koracijem. Daj da ti pomognem. Pa dobro, šta? Bi to, ko te prijavi? Ne znam, majka, anonimno. Eto. I zamisli ti sad, meni u prijavi piše da sam ja neodgovoran otac. Ti? Da. Si najbolji otac na zemaljskoj kugli. Radan, vredan. Sam se boriš u tuđem gradu. Što će oni? Šta im smeta? Ama ne znam, majka, šta im smeta. Valjda zbog pauka, prokleti pauk i u policiji sam bio zbog njega. Odno ti auto. Pa šta pričaš, majka? A pauk životinje. A, ma ja ti rekao da ne lečiš te stranske životinje. Ama, ali nije mogao sam. Ne može sam da izađe iz terarijuma, razumeš? Nije to vuk ili medved. Ma ona ga je pustila. Ko? Ona kuja. Pa zato sam joj rekao da ide odavde. Neka se tornja. Pa nek ide od milja do nedraga. Rekao ti ja jednom i opet ću. Vrati se kući svojoj, nećeš umrijeti od gladi. Šta mi? Blatiš tu ko otac ti. Pa ne mogu, kako da se vratim, ženo Božija, kako, majka, da se vratim? Kako je kad sam tek krenuo sa poslom ovde, tek smo se skućili, pa Janja tek našla društvo u vrtiću, ne može. Pa došao si da ti dijete bude bliže babi, a baba ti napravi cirkus od života. Ene. E, tako, samo ti tako, da. Pa meni se ruke odmah tresu kad ja čujem za nju. Odmah, ja istog momenta bi da ujedam, eto tako. E, ne mogu, evo ti ovaj krompir, evo, idem da prošetam malo. Šta hukćeš, majka, šta hukćeš, jesi popila terapiju? Jesam, čera, je nekad pomaže, nekad odmaš. A i ja sam, ajde, izvini, bogati, izvini, majka. Ajde, dođeš ovde da se odmoriš malo, da nas vidiš. A ja ti samo natovarim problemi. Hajde, ne, budalesaj, meni je najlepše kad sam s vama. Još kad ona nije tu, hajde, dođe mi da mogu mirno umrijeti. Ma daj, šta pričaš ti sad? Kakvo umiranje života ti? Hajde, pomiri. To se tako kaže. E, stvarno, majka, i ti... ne mogu, hajde, idem da prošetam. Da umirem, da umirem, odmah da umirem. Ljubavi. Šta radiš ti ovdje? Pa, došao sam da te vodim. Znaš kakav sam kineski restoran našao, oduševit ćeš. Šta je s tobom?
Šta, ti si još ljuta zbog onoga, bre? Daj, kad će to da te pusti, bre? Dostaje. Neće da me pusti. Još dugo neće da me pusti. Šta ti je, bre? Ja sam dobio neki ukor, vaspitačice. Izvinjavam se. Slušaj me. Te pričaj, mami, pričaj. E, nemoj tako da pričaš o mojoj Kevi, bre. Ti znaš da ja tebe i Kevu poštujem od žena i to je to. Nemoj si bezobrazna. Ja bezobrazna? Tek ćeš da vidiš kako ću da budem bezobrazna. Ej, pa ti ideš kod moje direktorke da tražiš da me špionira. Ma ne. Sram te bilo, ja tamo treba da crvenim pred ženom i da se pravdam kao da sam neka guska. Sram te, bre, bilo. Pogrešno si razumela, bre. Ja sam samo s njom pričao. Daj, opusti se, bre. Gladna si pa si nervozna. Ostavi me na miru. Čekaj, Dunja, stani, bre, gde ćeš? Da verujem da sam stavila so u kolač. Ti, Miona, kolači pa kolači. Kao da mi nemamo važnije stvari o kojima treba da razgovaramo. Jesi joj videla na što je liče nokti? Jeli? A jel pitala je sam pričala nešto sretno? I šta si joj rekla? Jeli, jesi videla kako nisko nosim u 9. mesecu trudnoće? Miona! Šta je? Šta ti je? Ništa, što? Kako si? Ja sam odlično. Kako si ti? Nisi sa nama, nisi prisutna. Ne, super sam. Što? Kako što? Kako si super? Posolila si kolače. Dobro, neću više o kolačima, izvini. E, danas se desilo nešto jako čudno. Pa javi se. Znaš koliko krtici treba da izađe iz rupe da uhvati dometu? Halo? Teo sam samo još jednom da vas čujem. Tu sam. Ajde, da se vidimo. Sutra. Preko sutra. Kad god vama odgovara. Jel mogu da vam se javim malo kasnije? Sad sam u nekoj gužvi. Čekat ću vas. Ko je? Kupac iz call centra. Pa što te zove na mobil? Pa zato što zbog njega sam zadržala posao i postala radnik na nedelji. A, njemu si uvalila onih 20 beskorisnih aparata. I što te sad zove? A, hoće da reklamira, nemoj da nasjedaš na te fore. Ne, pravi se mrtva, ništa. Ne, naš narod, znaš koliko je nezahvalan, pa to je nezadovoljno večito. Evo, prodaje Englezu cipele. Male. Nosit će ih. Nosit će ih, grčit će prste. Trpet će, ali neće se blamira. Da se tebi ta krtica ne sviđa. Ti se spremaš za čoveka kog ne poznaješ samo zato što ti se sviđa. Ne znam. Mislim, Lolo, to je sve jako glupo. Ja samo volim da pričam sa njim i svakako se neću videti. Zbog čega? Zato što sam udata i imam muža koga volim. A on je možda neki manijak. Čekaj da se razumemo. Prvo, nema većeg manijaka od tvog muža. A drugo, šta? Nađi se sa čovekom, popi kafu na nekom javnom mestu. Mislim, samo nemojte se zavlačiti u tunele. Da se igrate ćorave bake. Krtica! Ja se radujem tuđoj muci. Dunja! Jasna? Ej! Kako si? Pa dobro. Kako si ti? Užasno. Užasno? Osjećaš se užasno, zašto? Ma imala sam grozan dan. Ajde, sedi da popijemo piće. Stvarno ne znam koliko sam dobra za društvo sad. Ja sam imala grozan dan. Ajde, sedi da popijemo piće, da mi pričaš o tome što je bilo grozno ili o nečemu drugom. Evo, obećavam, neće biti psihijatar. Šta ćeš da popiješ? Prva tura na mene. Može, Dunja za Dunju? Može. Dunja za Dunju! Reci, mama. Ko je tebi rekao da ja s tobom razgovaram uopšte? Dobro, ne moramo da razgovaramo. Ali sretan je i dalje moj dečko i mi se i dalje zabavljamo. Jednoga dana kada budeš završila gimnaziju, ako je ikada završiš, mama će ti platiti kurs manikira i pedikira i Bog da te vidi. Samo da znaš da ja imam ozbiljne planove za sebe. Znam, to se vidi po tvojim ocenama. Ali sa ovim kursom moći ćeš da turpiješ sretenu kandže do mile volje.
E, dobro, ajde, sad se obe prenaglile. Vreme je da se pomirite i da počnete da razgovarate. Evo nas. Smo se lepo igrali. Ćao. Tata, stigo si. Stigo sam. Srećno. Što srećno? E, ajde, idemo. Idemo da isprobamo neke nove majice. Ajde. Što srećno, Dušo? Sedi. Ne mogu, moram da idem da... Sedi. Ne mogu stricu auto, moram da popravim... Sedi, ne boj se. Ima i probu u pozorištu, razumeš, ne mogu stvarno da... Srela sam bledu kopiju žene. I rekla mi je da si počeo jako dobro zarađuješ u poslednje vreme. Gorica ti to rekla? Mhm. Ma daj. Ne mlati tom rukom da ti je ne bi odsekla do lakata. O, počela si da pretiš, bajazite. Pretim, nego šta? Lupeta, bre, Gorice, bre, šta sam počeo dobro da zarađujem? Popravio dva štajkera, to neka sitna struja, šta ti? Dok si živeo ovde, nisi hteo ništa da radiš, zato što si rekao da to remeti tvoj umetnički kapacitet. Po ceo dan si šetao po kući u helankama i nekom velikom plaštu i brbljao monologe Šekspira za audicije, na koje nikad nisi bio pozvan i na kojima nikad nisi dobio ulogu. To dobio sam kod Jagoša. Tamo si statirao. E sad, pošto vidim da ti nije mrsko, radiš kao električar, dođeš mi neke pare. Dobro. Ti znaš koliko košta oprema za bebici? Ali ti znaš koliko je jeftinije kupiti zaštitu kad ideš da varaš ženu sa njenom frizerkom? Ovo nikad neće da prestane. Ja ne mogu ni da se nadam. Ne, prestaće, ali počinje sa redovnom isplatom alimentacije. Cokći ti koliko hoćeš, ja para nemam. Ja ovu decu nisam pravila sam. Znam, sećam se. Moram da idem, ajde. Ćao. Neću da pijem ovaj šejkovani špiritus, fuj. Dušo, da sam u ove čaše sipala tvoje poštenje, nazvali bismo ga špiritus. Izvolite. Izvoli. E, tako, pošto nisam, ovo je margarita. Gde margarita, gde so? So. Margarita mora da ima spoj gorčine i slanoće. Pa zašto će nam kada gledamo tebe? E, znaš šta, ti si nekad gori od nje. Ti si gori od nje, ja neću ovo da pijem. Što, dobro je? Dolazi mi neka riba večeras, ko zna šta je ona stavila ovo. Plaši se da mu ne padne neka stvar od ovoga. Meni, bre, to ne može da se desi. Stvarno? Ja sam Petar Malbarša, ja mogu pet puta dnevno plus pornić. Slušaj, da bi ti verovao, moraš bar da imaš troje dece kao ja. Ja ne znam šta da radim svojim jednim kojeg imam. Kojeg sam danas zvanično priznao. Ajde, živjeli. Epa, ajde, da, u toj ime živjeli. Živjeli, živjeli. Neka sam srećice, živjeli, živjeli. Ljudi, izvinite, ja sam se možda vama nakačio, ali mora sam nešto da popijem. Neka ti nam dođeš ko neka zamena za Marka. Što? Zato što i tebe, Jaša je besna žena, kao i njega. Joj, Jašu me besne žene, nakačile su mi se. Bila mi je danas socijalna radnica zbog pauka. Šta hoće da ti otmu dete? A ne, ide to tako lako baš. Koliko ja poznajem tvoj slučaj, tebe je prijavila tašta. Misliš? Šta radiš ti? Pa nismo ni ovaj špiritus popili, ti donosiš još. Ovo je sve za mene, pošto ste vas trojica metiljevi. Živeli? Živeli. Znaš, mala me sramota da kažem ortacima da nam je ljubavno gnezdo kod kati se ćubre. Što šta fali, baš je strava da se ljubiš, da ti u glavu udara miris ćubreca, zar ne? Da. Ali obećavam ti da više neće da bude tako. Što? Je to Lola Patrola popušta ili? Pa ne, ali ne može više da mi naređuje, nisam ja više mala. Ma tako je, bre! Neće tebi Lola da kaže šta ćeš da radiš i nema više kesa za smeće, i nema više smrada, i nema više ćubreta, i nema više ničeg. Ali moram još jednu stvar da ti kažem pred ovim našim svedokom. Dobro. Baš mi se sviđaš. Ti meni. Ivo! Pa dobro, jel bacaš đubre ili ga recikliraš?
Šta radiš tu kod kante? Lola patrola trenutno najavlja opasnost, tako da je bolje da pičeš kući. Ajde, idem ja. Ajde. Ajde, samo baci ovo, vaš, ljubim te. Ajde, ođi. Ćao. Ćao. Tako je, bre, sretene, šmekeru. Najjači si, ne može Lola tebi ništa, bre. Sretene, šmekeru. Što jedemo ovde? E pa zato što je tamo haos. Ništa niste očistili, ništa. A od ovoliko hleba sam već dobio salu. Pa svi pametni ljudi su debeli. Ja sam pametan. Ne, ti ne smiješ da budeš pametan. Ti ćeš biti fudbaler, ima da ideš po belom svetu i da nam šalješ pare. A ja? Pa ti budi naučnik i idi isto po belom svetu, pa ćemo mi da se hvalimo komšijama. A šta ćeš ti da budeš, majke ti? Pa ja ću da budem privatnik i tebe ću da nasledim. Znači, neću u školu. Pa šta fali kafeđijama? Mi smo svi pošteni ljudi. Pa ja imam dve pizzerije. I ja. Ne, ti imaš lupu i mikroskop, a ti imaš loptu. Čekaj. Jel ti to predraže, majke ti, hoćeš mene da smeniš? Nije, mislim. Pravim planove, ipak si ti mator. Koji mator? Ja mator? A od koga si to čuo života ti? Od majke, jel? Ja, bre, mogu konju rep da iščupam. Jedi! Moram da se spremim. Zakasnit ću na dodatnu nastavu iz hemije. Mislim da sam progutao slinu. Veruj mi, ja sam ti najbolja opcija. Eba, načekat ćeš se. I pazi kako prevodiš sestru preko ulice. I pile mamino, ako dobiješ neku keca u školi, znaj da ćeš živeti u kontejneru. Ti vrlo dobro znaš komu. Oni svi misle da sam ja luda. A ko Lolo misli? Marko misli da sam ja luda i da ću popiti te njegove izgovore o tome koliko košta beba. A ova mala misli da sam klimakterična baba koja nema pojma da se ona nalazi sa Sretenom kod kontejnera. Dobro, ako hoćeš iskreno, što se tiče para, ne lažem. Eto, i ti misliš da sam skroz luda, jel da? Ne, nego sam ja jedva namolila Vladu da kupimo Matiku lica kad se rodi. Da, a ja sam mu, vidiš, poklonila tri alimentacije, dok je Jadan prebirao kao neki prosijak tamo u bolničkoj kantini. Onda sam mu kupila jedan prilično veliki poklon za novorođeno dete, jer valja se, i nije dinara platio od kako se mali rodio. Vidi, ja znam da ti je teško, još pogotovo što sam ja ovde mnogo duže nego što je trebalo. Taman posla, pa ti mi nisi problem uopšte, pa ti dođeš kao neka institucija pepeljuge, znaš, ti radiš sve po kući, čistiš, pereš, krpiš, peglaš, to je divno, ali to nema nikakve veze sa Markom. Vidi, ako ti fale pare, mogu ja da uzmem iz ušteđevine ili da dam od plate. Jako je dirljivo koliko želiš da zaštitiš svoga brata, to je normalno, sestra si mu, a samo da ti kažem, to nije u redu. Ja uopšte ne mogu da shvatim tu logiku da neko pravi novu decu, a ne može da izdržava postojeću. To nije normalno. Aj, moram na posao. Aj, čao. Ćao. Da uspemo. Već beremo pare. Da, Bobi, ali bolje bi bilo da svake nedelje imaš ovoliko. Nema veze, ajde. Hoću da kažem da je danas mamin praznik. Ko je mamin? Su materice? Nisu materice. Koji praznik? Nisu materice. Danas ja idem u šoping. Idem da kupim sebi nove čizme, Mati novu jaknu. Mati novu jaknu? Da. Dečko ima već tri jakne, šta će mu više? Ide u diskoteku u novoj jakni, ne razumem, šta će mu? Matiji novu jaknu, kutlaču sa Matijinim imenom i dve četke koje ne čupaju. Slušaj, ja možda jesam tolerantan muškarac i pun razumevanja i nežan, ali evo, sada kažem ne. Bubi. Molim. Ti si meni 100 puta do sad rekao ne. Kad sam ti rekao? Pa rekao si. Rekao si mi ne kad sam te pitala da li sam debela.
Rekao si mi kad sam onda htela da te zadavim. Rekao si mi kad sam te pitala jel me lažeš. Eva, i sada ti kažem ne. Ne, sad mi kažeš da. Ne. I ideš sada da razmeniš pare. Može, ali posle... Posle čega? Ne znaš ti posle čega? Ali gubi Matija spava u sobi. Jel? Je ti teško da ih vučeš? Ne, što mi je? Ovo mesto poznato. Dolazili smo ovde i ranije, se sećaš? Naravno da se ne sećaš. Jesi dobro, bako? Ja, ovde negde Bol živi. Pa da, ovde žive Petar i Bol, zbog toga smo i došli. A zašto Bol nije sa nama? Biće uskoro. Nema smisla da ostavljaš brata koje kome po komšiluku. Pa to ne valja ništa. Pa moraš da doručkuješ, moraš da odmah ideš u školu. Znaš kako se učiteljica ljuti kad ne dođeš na vreme u školu. Što bude onako... Pa danas ne idemo u školu, bako. Uzela sam opravdanje. Da, ajmo Buda. Ajmo Buda, ajde. Ajde, kreni, ajmo Buda. Ajmo. Nalazim se u svom stanu. Iz kupatila idem nazad u krevet. Tamo leži Tijana, smeje mi se, a usta je puna žita. Bože, da nije umrla. Pa nije mi jasno zašto niste tog Predraga procesuirali u postupku za maloletnike. Zato što mu je prvi prestup i nije znao šta radi. Znači, Toma Dugošija nije obezbedio potrebne mere zaštite. Veterinar je dobar čovek. I ja sam dobar čovek, pa poštujem zakon. Izvoli. Šta je ovo, alimentacija? Pa da. Zlupalo mi srce. Ja otišla da mi izmeri pritisak. Ona kaže, gornji visok, donji nizak i još kaže neki šum, budalo. Ajmo. Gde? U bolnicu, mama. Da, gospodine, nama se svakodnevno javljaju prezadovoljni kupci. Čak i jedan gospodin kupio i 20 aparata. Ovde je pizza Vlada Miona. Okrenula si našu pizzeriju. Halo? Halo? Dugovao sam alimentaciju. A jeli? Pošto tamo nešto nisi lagao. Kako mene lažeš non stop? Šta ti sad nestalo inspiracije? Prvo, ja ne lažem nikada. A drugo, ti si njoj rekla da ja radim privatno, pa se onda ona okomila na mene. Jesam. Pa što si to uradila, bubici? Zato što ne mogu da podnesem da me više gleda sa visine. Evo, možemo da se selimo sutra, ne brinite. Pa dobro, nisam ja to tražila. Niste to tražili, ali ste tražili od socijalne službe da dođe da preispita mene, da li sam ja, kako se to kaže, Ružo, podoban otac, je li tako? Kakva socijalna služba? Ti si potpuno poludeo. Šta ti je? Kaži teti kad te lepo pita, slobodno. Zašto režiš, pa nisi ti kuca? Ja sam kuca, spavam napolju i kazne me kad lajem. Ajmo svi brzo na ručak, Vesna vas već čeka. Ajde, Bole. Zvala mi jedna riba, pa idemo na neku večer. Pazi, ona je izabrala restoran. Restoran? Čak, ja sam mislila da te tvoje ribe samo znaju motel da odaberu ispravno. Kakav motor, prisja kamion džjevre. Petar Malbaša spava minimalno u 4 zvezdice. O čem ti pričaš? Pa mene bi lično bilo sramota da radim u call centru kao bednik i da lažem ljude. E pa meni se dopada da radim u call centru. I pošten je posao. A ti si ljubomoran. Zdravo, Petre. Htela sam da ti i ja porazgovaramo.